Ljudi moji, ovaj put Impe i ja zajedno smo odlučili da uđemo u Squid Game, ali ovo je updateovani Squid Game, bukvalno imaju sve igre kao i u seriji. Za one koji možda ne znaju kakva je to igrica, Impe, objasni ljudima. Objasni! Objasnit ću ljudima kad budemo igrali konju jedan, znači ja ima i to. Do lutke šone, ona se ne smije okrenuti, još čuo. Tako je, ne smije se okrenuti. Ljud, lajkujte video. Vidi koji smo šone. Halo, pa vidim, brate moj, vidim. Koliko nas ima? Aha, 66. Idemo ljudi moji, slušajte me ovako. Idemo 66 lajkova na ovom klipu. Lupite subscribe, palite zvonce i obavezno dole u komentarima ocijenite igru od 1 do 10. Znači, iskreno ocijenite, želim da vidim 5000 komentara, jel pošteno, brate moj, pošteno, evo ruke. Ajmo. Vidim, ovi inače ljudi će nas ubiti, znači, ako šta zeznimo, ubijaju nas 100%. Jesim, padine. Za 15 sekundi počinje. Jesim, brate moj, jesim. Evo me, kod tebe sam. Aha, to, slušaj, budi spreman, mi ćemo da igramo timski, burazer. Hoćemo, prvo igramo igru Kokola, koči. Pa ja, crveno svjetlo, zeleno svjetlo, okej, ajmo, evo ga, počinje. Počinje, oj, eno je. Impe, Jess! Jess, Impe! Na kraju desno tamo, skroz. Na kraju, ja sam skroz vam lijevo, brate moj. Slušaj, ajde probaj ti kako sad prema sredini da ideš, a ja ću. Pa da se nađemo. Može. Znaš kako kaže, ne da ukradem, da se nađemo na pola puta. Na pola ulice, na pola prkosa. Shvatimo. To, uglavnom, evo ga, krećemo. Ljudi moji, kad kaže crveno svjetlo, moramo da stanemo, kad kaže zeleno, moramo da krenemo. Znate, svi već to, ne moramo da se ponavljamo. Nemoj puno da pričaš, hoću da čujem kad ona govori Kokola. Sad će početi. Šut, ajde, je spreman, padine. Trenuci su tu, evo ga. Dobro, ja sam stao. Oj, alova, pogide. Pored mene neko pogide. Impe, vidi ovog sa kišobranom. Oj, šut. Šuti, evo. Ne idem, jebim ti. Evo me na sredini. Oj, usro sam se, Impe. Ja sam se usro, burazer, kada će me ubiti u real life. Šut. Oj, dokles došao. Šuti, došao sam, ne znam dokles. Oj. Oj, ubrzala, Impe. Evo me, Impe. Ja, vidim te. Mislim da te vidim, brate moj. Evo me, halo. Ja tebe. I ja. Oj, pa kako ne vidjeti moja plava kosa. Polako. Ljudi moj, inače, ja sam malo smanjio u igricu, ali mislim da čujete. Okej. Pogidoše, ljudi, sam dalje poginem. Impe, šuti, molim te. Sam poginjem u ovoj igri. E, ali već smo je doktorirali. Ja sam stao ranije i nisam smio, Impe. Nisam smio, usruo sam se živ. Ja sam se usruo, ali sam prešao. To je to, prešao i padine. Pa gdje si, brate moj? Gdje si, oj, vidi ovdje njih šta ima. Ovo je igra u kojoj samo jedan pobjeđuje, tako da pazi se. Tako je, znači samo jedan, nije ono, braćo moja, kao u prošlom videu što je bilo Roblox video u Squid Game. Ako budemo igrali finale. Pa je preživilo nas, petero, šestero. Ja, šta onda? Ako budemo igrali finale, pusti me da pobjedim. Čuj, ja te, pusti mene da pobjedim, majmune, jedan. Ljudi, jeste ostavili like? 66 lajkova ako ne bude. Znači, Impe i ja prestajemo snimat, jel pošteno? Ne prestajemo snimat, nego se prijavljujemo u stvarni Squid Game. Aha, pa molim, obiš budale, to je challenge. Evo ga, nova igra im. Nova igra je tu. A joj, šta će sad da budi? 38 nas je samo ostalo. Dobro, koliko je se... Evo gore, ljudi moji, možete da vidite koliko nas je ostalo i koliko je se para skuplo. 2800 dolara. I ono što mi se sviđa, slušaj, Impe, još jedan prebrutalan detalj što mi se sviđa. Čekaj, ne mogu sad da spopnem, jesu ovi gore pare u ovoj kugli. Gledaj ono, brate moj. Ljudi, ako niste gledali Squid Game igricu, pa šta će, nije igricu, nego seriju. Nije seriju budalo. Impe! Oj, kolačići. E, sad ljudi moji, moramo da izrezbarimo kolačiće. Ali, imamo kolačiće u obliku trokuta, u obliku kruga, u obliku kišobrana i u obliku kojem još obliku? Zvijezde, tako je, braćo moje. Dajem, bože, trokut, molim te, rodi se dva puta. Trokut je, ja mislim, najlakše. Trokut je najlakše. Ja, jako da. Misliš da je krug? Ne znam baš, znači moramo da idemo pažljivo. Ali nešto da dobijemo prećemo, nije toliko teško. Ja, e ljudi, ako želite da napravimo neki svoj tim pa da uđete vam da igramo svi zajedno i to nam dole. U komentarima pizde to, Rocky, trokut! Krug sam dobio što. Bogat! Krug je bogam potežak. Jel de, pa kažem ja te. Oj, šuti, usro sam se kontam. Ljudi, ne smijem miš izaći iz ove linije, inače sam failo, braću. Pa vidite.
Šute, nisam ni ja. Čuj, šuti. Evo ga. To je to uspio, Impe. Uspio, bo... To, bože! Izrezbario sam trokut, laganini. Šta je? Pa vidi koliko nas je ostalo samo. O, pa gdje su ovi svi nestali? Oj, šuti. Koliko nas je bilo? 38 malo prije, jel tako? 38, ja. Pa ne vjerujem da nas sad ima možda 20. Ne, 36, ja mislim. Ne, ne, ja mislim da si baš rekao 38, ne, pojma, nije ni bitno. 28 nas je poginulo, ali dobro je, šuti. Šuti, pa bilo kako bilo, znači prošli smo i ovu igricu. E, sad sljedeće, vučemo ono, kako se, uže, uže. Ne, ono, vučemo, ja, vučemo, uže. Vučemo, uže, i ovo Impe, kad nas dvojica bil ti. Dođi, dođi vam. O, inače, ljudi, ovdje vidjet ćete sad kako se vuče uže. Aj, molim te, Bože, ali daj, Bože. Samo zajedno da budemo, hajde. Gdje si, Impe? Au, već nas je razdvojilo, brat. Al' ne, ček, šuti. E, slušaj, znaš te fazu, jedna strana će sigurno da ima manje. Moguće. Joj, Bože, molim, dođu vam i... Samo ti, ja... E, inače, ljudi moji, ako sad šta zeznemo, tašti ako ne budemo tim, jedan od nas dvojicu umire. To je to, znači, opraštamo se, brate moj. Tim, Šone, ti, ja, tim. Šta je? Joj, joj, halo, odmah idimo do pobjede, brate moj. 11, ono se ostalo samo, samo 11. Aj, molim. Čes! Ne! Pujemem ti fuzbal špile! Nismo u tijeli, da nekako te veri. Brate moj, koliko vas ima tu? Ima nas 1, 2, 3, 4, 5. No, šestero, dobro je. Dobro je, barem tu. Hajde, molim. Ne vezi, Impe, ti mene možeš spektitat. Ako mi umremo, mi, tačno ja tebe mogu da spektitat. Ja ću tebe pustit. Šta ću me pustit? Nemoj me pustit. Nemoj. Pa kakaj, ne vezi ba, Impe, halo. Hajde, dobro, kako ćeš, hajde kako ćeš, ima veze. Lajkujte video, braćo moje, ima veze, bola, sve ima veze, hajde. Jo, je šteta, sad bi ja izašao sve ponovo, Impe. Sad, 100%, čitao igricu ponovo hrijedno, ljudi. Nemoj, teka. Al, pazite, ako sad ovdje preživimo, postoji mogućnost da uđemo u finale. E sad, gledajte kako vučemo, moram da kliknimo svaki put na ovo pul. Hajde, pul, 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 je, ja, brzo sam za sad, brate moj. Dobre, dobre, pobjeđujete, pobjeđujete. Pobjeđujemo, to je bitno, dobar, dobar, dobar. Ja sam kad pošao sam ja, pul, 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 pul. Aj, pulaj, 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 ma ne, pojma, bole, ma ne, pojma da vi nas dobijete, brate. Gledaj, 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 evo već dobijamo, evo. Ko dobija, bole? Evo, evo, vidim. Ma vidi, gdje smo mi, bole, mi se ne pomjeramo, Impe. Halo? Ti sam tebe, ma ima vas šestero koji jedan. Pa šestero, zato ti kažem, pa nisi mene morao purda, burazar. E, al šteta, jeste poginuli? Ja, evo je dalje pult tiče. To je to, GG, ljudi moji, prešli smo i ovu igru, znači laganini, idemo dalje. Sljedeća igra su klikeri, jel tako? Ja mislim da jes. Jes, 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 pogađaš, da li param broj ili ne param broj. Tako je, znači, bukvalno random, random, klasična sreća. Ako poginem sad u ovoj igri, nema veze, onda ćemo da idemo ponovo, jer što da ne, razumiješ? A, ušto ne, vrijeme je. Šut, koliko na, u šestero, na 6000 dolara je gore. Moraš sad pijet polako, znaš, igro s rulet. Šuti budala jedna. Ljudi, slušajte, mislim, jebi ga, vidit ćemo šta će biti. Im padne i ti ćeš mi pomaga, brate moj. Eh, kaže... Ne znam da vidjet koliko ti klikera imaš. Ja, pa reći ti ja koliko klikera imam, budala. Aha, imaš 10, ja. Ja, pa 10 imam na početku, ali koliko ću kasnije imat da se ne zajebemo, to je bitno. Dobro, dobro, idemo. Eh, joj, Bože, šta, sad moram, znači, sad ste da vidite, braćo. Zove da biraš, broj. Nisam još. Znači, tek sad vidiš, objašnjava dole ovu ono. Ija, gledaj kako je lijepo spektita tu, braćo. Šone, znaš šta bi te ja preporučio? Šta mi preporuči? Da igraš lijepo i smireno. Lijepo i smireno. Pa kako da budem smiren, život je u pitanju. Ti si već umru. Ako dobiješ 20 klikera, prešao si, ili ako prijeđeš slučajno 8 rundi, prešao si. O, Impe, šta je, parno, neparno, ovdje neparno, even je parno, jel' tako? Ja, neparno, parno. Šta ćemo, šta ćemo, ma znam, znam, šta ćemo, bola, ja te pitam šta... Parno, parno, parno sam izabrao. Do, to, 4 klikera, idemo dalje, idemo dalje. O, ja budalo pitam, rekao, šta da izaberem parno ili neparno, meni viče... Lijevo neparno, desno parno, znam i ja to majmune, imamo 14 klikera im padne. Parno opet. Šut, pa ne može sad, čekaj. Ajde koj, aha, dobro. E sad, par nepar, par nepar, ljudi moji šta da izaberemo. Par. Par, pa nek ide život, ne znam. Ajde molim. Ajde molim. To, 2 klikera, idemo. Ljudi moji, ako budem hito 20 klikera, ja sam ovo pobjedio. 4, ne, 6 mi fali do 20. Ne, u pravu si 4, nije mi prebacit ovdje. Sad mora biti neparno, neparno. Ne pa, 100% Impe. Ali Impe. O, ja kontam odigra parno. 5 će biti 100%, gledaj, neparno.
Aj neparno, idemo neparno, molim te Bože, ljudi, držte im fige, ako ovo pobjedi, znači ulazim u finale i to je to, do duše, jel finale, jes? Ne, koliko ih je bilo? Dva, jebem te, ustate, marš! Slušaj, rekao sam, sad će biti parno opet, ali dobro je šuti, izgubio sam sad dva klikera. Imam ja šans impe, koja je ovo runda, gdje brojiš li ti je runda? Sad ide četvrta. Jo, ja ima osam rundi, šta ćemo, par, ne par? Par. Neparno sam ja kliknuo, pa kod pukla da pukla. Ne može biti, ba im 50 puta parno da ga jebeš. I da vidimo, ne, ja ne mogu, sad mora biti neparno. Pa sad ljudi, sad ako nije neparno, znači dva klikera opet. Dva, dobro. Dobro je šuti, ti pa sad ljudi moji da je ovdje bilo četiri, ja bi izgubio četiri klikera. Evo ovaj Elmin sad, ovaj pored mene. Ma šta šuti, pa ja jeste, jeste, dobro je. Peta runda neparno mora biti. Ma neparno, sto peta runda neparna runda, znači neparna, dobro. Ne može, ne pojme, bro. A znaš što vam se sviđa? Evo malo prije smo ljudi moji impe i ja testirali i nije isto, razumijete? To, neparno, tri klikera. Koliko se dobio? Tri, idemo, idemo laganini, koliko rundi još? Još tri runde, još tri. Ma lagano, ja ovdje, saš vidim, izgubim deset klikera. E, sad idemo, bro. The next round, ooo. Ovo je rekao parno. Ja bi rekao parno. Parno. Već sam kliknuo, nijesni pojavljaj, ja sam već kliknuo bio, aj molim. Ajmo, parno, molim te. Molim te. Pa će dva, samo jedan. To je to. Ajmo. Aj molim te, parno. Ajde. Pazi, to, par, dva klikera, parna, idemo braćo, idemo lagani. Ide neparno što ne, tri klikera i dođaš sve. I ja kontam da je to kao za kraj ono. Tri klikera neparno. Pazi, jedno je sigurno. Ovo, ima stroje ostalo samo. Slušaj, jaba, jedno je sigurno impe. Oj, dvoje! Jedno je sigurno, impe! Ne mogu izgubit svih 17 klikera, brat. Logično, tako da... Znači, laganini, ajde molim ti. Gledaj se kad umre, a neće ovaj umrit, brat. To je to, pogodio sam 20-ima. Eto, vidiš, ja sam treku, ma ja sam profesionalno. Laganini, to je to, super, super ljudi. Ovaj je preživio, ima još, znači sad će da bude zanimljivo. Jel ima još jedna runda? Ima, nema, to je to. Auuu, jaj ovaj brat, jedan na jedan ostali ljudi, bo idemo u finale. Znači vidjet ćemo, jel moguće ovo im padine? Finale. Jel moguće ovo, koliko je para gor? 6600 brat. Auuu. Ako on umrije 6500. I ono što mi se sviđa, znači bukvalno skupljate pare u ovoj igrici i možete kasnije da upgradeujete, da kupujete sve neke stvari i kutije, tako da. Te neke zezancije. Ajmo sad, im padine. Im padine, brate moj, halo. Idemo. Ja sam se usro. Vrijeme je. Ja sam se usro, ljudi moji. Još nije posljednja igra, Šone, znaš te. Ja ba, sad idu stakla, čovječe. Šone, on ako ne bude htio da ide ti... Uuuu, ja, ostani. Jesam ja gotova, do duše imamo vremena, ja neće micat. Jesi posljedno šta da se imate. Znaš šta će ja vratiti? Ja, slušaj im te. Ja se neću micat, brat, neću se ljudi moji micat. Znači, 100% ne mičim. Pa, tek zadnjih, možda 10 sekundi se pomjeri. 50% šanse imaš, one. Pa jebi ga, bolje 10 sekundi i kontaš, jel 5 sekundi da ufatim fori. Ne, čekaj, će imam tebe. Misliš? Hoće s tobom, ja imam feeling. Joj, a vidiš da ima već nekog peta, ovaj je iskusan. Ajde, Roki. Iskusan. Ajde, Roki, molim te, nemoj da zaginem. Ajde, ba nam, zajebi se. Ajde, prijatelju moj. Ajde, brate moj. Ajde, već skači, nešto vam gledajim. Uj, zajebat će me, vidiš na cagu da preskoči sve. Oj, bojim se sve da će me gurut nekako, brat. To, ma to, Roki, ko je pobjedio, bola? Ko je pobjedio? Hashtag Šone Pro, ljudi moji dole u komentarima. Šta da vam kažem, evo ovdje mi čestitaju na pobjedi. Tako je, pare su moje, znači, i laganini. To je to, u suštini. Šta je, majmo? Ovdje piše da se pripremiš za finale. Šta je ovo? Pa, protiv kogu će igrati u finalima? Da, protiv sebe. Ej, možda protiv bota. Daj, bolj, nemoj me sprda koji je kad bota pobjedio. O jebo te fuzbal, pa ja se obradova. O jebo te fuzbal, pa ovo još nije kraj. Da vidimo. Velkom, s kim će igrati ljudi? Uglavnom, šta je fazon u ovoj igri? Čekaj da objasnim ljudima. Znači, fazon je u tome da ako vas ima tipa dvoje u ovom krugu, kao u ovoj kućici, ajde tako da kažemo, bukvalno ne smijete da dodirnite ovdje, ja, u skvidu ovom čudu. Znači, ne smijete prijeći ovu liniju i vam dodirnuti pjesak, automatski gubite. E sad, pošto sam ja ostao sam... Pa ne znam, nije čuj. The last player... Igrač će
pobijediti. Pa ja, evo mi, ja sam poslednji. Ot, pobjedio. Ma lagano, 6.500 su moji, to je to ljudi moji. Dobro je, uglavnom vidli si sami kako funkcioniše, čestitam, i tebi i ja Impe. Tako je, ljudi čestitajte mi dole u komentarima, mi ćemo ovdje sad da stanemo, like, share, subscribe, posjetite ovog ovdje majmuna i to je to, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, poj!